Radi se o dvema ključnim sednicama i mi nismo imali drugog načina osim da u jednoj korektnoj ponudi razgovaramo sa gospodinom Radomirovićem o tome da Niška televizija besplatno prenosi ove dve sednice. Gospodin Radomirović je to prihvatio i ja se takođe njemu zahvaljujem na razumevanju da evo i sa svoje strane da doprinos na rešavanju neke potencijalne moguće političke krize koja je mogla da se desi. Predsednik, gospodin Ilić, ja smo uradili ono što je trebalo da uradimo kao dva odgovorna čoveka koji žele da imaju dijalog. Da li je želja sa tim dijalogom postala s druge strane? Meni ono sve nije delovalo tako. Da li je prenos skupštinske sednice tekovina demokratije, meni to malo, da budem iskren, zvuči preterano. Vi ste svi na tim sednicama Skupštine grada, svi mediji imate pristup od prvog do zadnjeg minuta. Šta je to što na tim sednicama Skupštine grada može da se izgovori ili da se kaže ili da se vidi, a da vi nećete to registrovati?